Dobar dan, poštovani gledaoci. Nastavljamo sa specijalnim programom Informer televizije Oluja, zločin bez kazne. Ostanite sa nama sve do večeras jer ćete otkriti mnoge detalje ovog stravičnog događaja koje možda niste ni znali. Dobar dan i od mene. Želim da napomenem da je Oluja zločin na zločinima, proterivanja nedužnog naroda za koji do dana današnjeg niko nije odgovarao. I dok danas mnogi časni ljudi tihuju, tuguju, neki drugi slave. To je ono što će nas opomenuti da moramo sa sećanjem uvek da se osvrnemo na naše žrtve i da nikad ne zaboravimo na ono što se dogodilo. Jer ovaj zločin ne sme da bude zaboravljen. Sa nama u studiju su naša koleginica i gospodin Miškeljin. Marko Miškeljin iz Centra za društvene stabilnosti, jel tako? Leja je ovde sa nama sa jednim velikim razlogom. Da. Ja sam ovde danas u studiju da prenesem gledaocima televizije Informer svoje iskustvo, koje u stvari nije bilo u okviru same Oluje. Ja sam iz Hrvatske otišla u decembru 1995. godine, ne svojom voljom. Moja porodica je bila primorana da ode iz Zagreba, s obzirom da je cela ova situacija nije vezana za Zagreb, generalno Oluja. Tamo su stvari stajale malo drugačije, ali, nažalost, i mi koji smo tada živeli u drugim gradovima Republike Hrvatske, osetili smo veliku netrpeljivost prema nama i prosto da nama tu nije mesto, iako su to bila naša ognjišta. Da li su tvoji roditelji možda mogli već nešto da predosete, možda 3. ili 2. avgusta? Da li su na neki način bili upozoreni? Ja ću navesti par primera kroz koji jedan od tih se ja sećam, s obzirom da sam ja u tom periodu imala 4 godine. Nekih se sećam, neke mi je naravno, su mi mama i tata prepričavali. Situacija koja je na mene ostavila definitivno ožiljak jeste da ja sa 4 godine slušam poziv, telefonski poziv upućen mojim roditeljima. Hrvat zove našu porodicu, moja mama to pušta na speakerfon. Kreće sa psovkom. Ukoliko ne izađete i ne odete generalno iz Zagreba, iz Hrvatske, zaklaćemo vas. Ja se toga sećam sa svoje 4 godine. To je za mene ostavilo veliki, to je na mene ostavilo veliki trag, zato što kad ste tako mali i shvatate da ste negde nepoželjni, onda kad odrastete, uvek se pitate zašto. Šta sam ja u tom trenutku skrivila i kome? Tu je bilo još primera. Ja sam rođena 1991. Moje mami je termin bio 6. u mesecu, kad je njoj i pukao vodenjak. Sve do 11. u mesecu njoj nije vršen ni jedan pregled, ni jedan ultrazvučni pregled da se proveri da li je plod u redu, šta se dešava sa plodovom vodom. Moj tata je više puta pokušavao da dobije bolnicu, bezuspešno, ali eto. Hoćeš da nam kažeš da... Ipak sam rođena. Ipak si se rodila, da. Da samo zato što si Srpkinja tvoju, to jest tvoja mama je bila Srpkinja, oni su probali da je ubiju, u stvari, bebu u stomaku još dok ti nisi bila. Tako je. Moja mama ima srpsko ime, srpsko prezime, vrlo autentično i njima je bilo jasno o kome se radi. Njima, to su bili dani, to jest godine, kada se jasno videlo da smo mi tamo nepoželjni. Kada sam došla u Srbiju, ja sam bila jedino dete, s obzirom su moji izbegli 95. i otišli u Niš. Moja baka je tamo živjela. Ja sam tamo i odrasla, završila fakultet. Ja sam jedina bila Lea u tom trenutku u Nišu. I vrlo često sam se susretala sa pitanjem, a zašto baš to ime?
Onda sam ja moju mamu pitala zašto to ime. Pa kaže, sine, mi u 91. nismo mogli da ti damo ime Jelena, koje smo hteli. Da se obratimo i gospodinu Marku Miškeljinu. Kakvi su vaši doživljaji iz tog perioda? Šta ste vi, gde ste tada bili? Vi ste bili u Zrenjaninu, je li tako? Pa da, ja sam poreklom iz Zrenjanina moj također, tako da nisam imao direktno sa porodične strane, ne kažem, to iskustvo, ali negde neka ti prva sećanja, u stvari tog poimanja rata i svega toga jesu te izbegličke kolone, koliko ti nekih segmenta scena, koliko se sećamo sa televizije, ali više onako kroz neki život, kasnije tu i zabavište, prvi razred, i onda odjednom dolazak nekih novih drugara iz mesta za koje tada praktično nisam znala ni da postoje kao dete, i onda onako osetno nekako, deca to osete se prosto traume u svemu tome šta su ljudi prolazili i da prosto nisu tu došli nekim lepim razlogom, da kažemo. Odnosno je neko prvo, otprilike, sećanje koje me vezuje za samu Oluju. Lea, kada si ti bila poslednji put u Hrvatskoj? Poslednji put u Hrvatskoj sam bila 2015. Znači, od 95. do 2015. ja nisam imala ni volju ni želju da odem tamo, iskreno. 2015. odlazim, s obzirom da moj ujak i dan danas tamo živi i susreće se sa velikim problemima. Posle, ako bude bilo prostora, govorit ću i na tu temu. Odlazim tamo u Zagreb, u centru grada, u jednu prodavnicu, ulazim, tražim neku garderobu, uzimam neke pantalonice za bratanca. Dolazim na kasu, za kasom stoji momak mojih godina, znači ja sam tada imala 24. I ja mu kažem, da li nije problem da mi sačuvate ove pantalone, samo da zamenim evre, pošto nisam imala kune kod sebe. Momak meni odgovara, to nisu pantalone, to su hlače. Znate, tu shvatite da ste nepoželjni, ponovo posle toliko godina, bespotrebno. To je prva situacija. Druga situacija je bila da sa svojim bratom izlazim u grad, s obzirom da ja imam tetovažu maminog imena u predelu ramena. Meni brat kaže, nemoj da me krivo shvatiš, ali samo to sakri, da se ne vidi srpsko ime. A onda jedan paradoks. Pored mene prolazi u tom trenutku automobil iz koga trešti pesma Svetlane Ražnatović. Znate, naša muzika se tamo sluša. Lea, naša mlada koleginica, i ja verujem da ste se vrlo, odnosno da si se, mogu da ti kažem tako, iznenadila sa tim stvarima, ali ja moram kao starija da kažem da to za nas nije iznenađenje. I meni se kao detetu još dešavalo da budem na ekskurziji, na primjer, u Zagrebu, i da nas pitaju, deca, odakle ste, i da mi kažemo da smo, jel, iz Beograda, i čak su nas pljuvali. Tako da to se dešavalo i ranije. Sad bi upravo pitala gospodina Miškeljina, s obzirom da se vi bavite geopolitičkim pitanjima, ali tako, i dosta znate o svim tim stvarima. Ta Oluja, koliko je ona bila, da kažem, slučajna, koliko je bila planirana i koliko je stranog uticaja tu? Pa nikako nije bilo slučajno, pogotovo kad vidimo šta je za rezultat imala, ona je praktično bila samo ispunjenje tog nekog hiljadugodišnjeg sna, praktično, još ispunjenje još više one ustaške ideologije o tome da trećinu Srba treba pokatoličiti, trećinu proterati, trećinu pobiti. Ono što nije urađeno tada, 41. do 45. praktično urađeno je tokom trajanja rata i tokom same akcije Oluje. Što se tiče same te organizacije, ono što sad sa ove istorijske instance znamo jeste da je bilo prvenstveno, naravno, i samog odobrenja, što se tiče, kako mi kolokvijalno to zovemo, zapadno, odnosno u prvom redu Sjedinjenih Američkih Država, Nemačke, koja je i od samog početka rata praktično snabdevala naoružanjem hrvatsku stranu, i sećamo se i one čuvenog Danke Deutschland na Hrti 1 na samom početku rata. Tako da
Da, naravno da je tu bilo utice stranih faktora, imali smo i direktno što se samog organizovanja, jer opet ako se samo gleda sa te vojne strane, to jeste bila akcija za koje je trebalo vremenski isplanirati, trebalo prvenstveno iskustva uopšte osmisliti. Tu je ključnu ulogu odigrala kompanija MPRI, koja je bila konsultantska kompanija Hrvatske vojske, radila je po licenci Pentagon i naravno samo uz makar prećutno odobrenje njihovo uopšte mogli da učestvuje u nekoj takvoj operaciji, tako da su oni praktično iscrtali tu čitavu mapu i uopšte ideju kako doći do sloma Republike Srpske Krajine. I ja ću tu samo i podsjetiti da nisu tu ni u startu bile neke jednake mogućnosti, to je odnos snaga. Mi sa jedne strane pričamo o tome, sad pogotovo vidimo koliko Hrvati trenutno 2023. godine vode da su imali domobranu, pa to ispadne maltene 300.000 nekih učesnika u ratnom sukobu, dok je onda sa druge strane ispadne da nekih 27.000 supermena čuvalo Republiku Srpsku Krajinu praktično te 4 godine koliko je uspela da opstane. I kažem opet, u samom startu to nisu bile jednake brojčano snage, i kada se na to doda i tehnika koja je dobijena i sama logistika koja je pružena hrvatskoj strani, oni su dobili praktično alat s kojim su sproveli ono što je njihov bio cilj. I mi sada imamo da je u 21. veku Hrvatska etnički najčistija država u Evropi, i da se to praktično, eto, ne pominje se razlog zašto, to prosto nešto što se eto uzima kao neka činjenica ili eto nešto iz zanimljive geografije, da kažem, ono što ljudima u Evropi uopšte ne predstavlja niti nešto što ni za gulica mašto, kako je uopšte došlo do toga. Pošto ja ovde baratam sa podacima, na primjer, da je u Hrvatskoj svojevremeno bilo 2 miliona Srba, koji su svedeni na današnjih 3,3%, tako. To je bio njihov cilj. Tako je, pa mislim, čak i ako obratimo pažnju na zvanične podatke iz popisa i vidimo da je u popisu 91. nekih 580.000 ljudi se deklarisalo kao Srbi, no to treba svakako dodati nekih 100-120.000 ljudi koji su deklarisali kao Jugoslovene, ali koji, pogotovo što se sad vidi da Jugoslovena nema ni kao statističke greške u novom poslednjem popisu u Hrvatskoj, da su to praktično bili ljudi koji su Srbi i oni koji su iz mešovitih brakova, koji su od strane Hrvata karakterisani kao Srbi i samim time nestali sa popisa, a ono što je još i gore, naravno, uopšte iz javnog života i proterani praktično iz Hrvatske. Ono što je sada rezultat je upravo to da je nekih stotina hiljada Srba, koliko se sada vodi da ima u Hrvatskoj, i to je negde procent, ono između 4 i 5%, što ako se setimo nekih priča i svjedočanstava upravo iz tog perioda, upravo i Franjo Tuđman i negde pretpostavljao i gađa da to bude taj neki procenat. Naravno, imamo i onaj čuveni snimac sa sastankom u Brionu, gde postoji transkript, gde je ta rečenica da se Srbima zada takav udara, oni praktično nestanu. Nažalost, ni to nije bilo dovoljno kao dokazni materijal da je Hrvatska država upravo to imala za cilj kada je i dok je tekao proces, odnosno procesi u samom tribunalu u Hagu, i što se tiče Gotovine i svih generala koji su to organizovali, i što se tiče same tužbe. Ako setimo, 2010. smo imali tužbu Srbije protiv Hrvatske za genocid, međutim, utvrđeno je da ta jeste Hrvatska vojska, Hrvatska policija i oružene snage jesu vršile strašne zločine, i samim tim jeste sama akcija okarakterisana kao strašan zločin, ali da nije dokazano da je postojala, da je to u stvari bila namera te države koje ih organizuje i tih glavnokomandujućih, iako, kažemo, eto, postoji čak i transkript toga da je sam Tuđman izdao takvo naređenje. Da, tu je ona dilema da li je genocid ili je progon, je li tako? Pa, etničko čišćenje. To svakako jeste etničko čišćenje, ali, kažemo, nisu sa međunarodno pravne strane, to niko nije osuđen za to iz razloga što je okarakterisano da nije postojala namera. To što je rezultat etničko čišćenje, to je izgleda valjda slučajno bilo, a eto, oni su samo hteli da se oslobode tih, kažem, 27.000 supermena, ako pogledamo da je s druge strane navodno stajalo 300.000 vojnika. Upravo to je bio povod da sam vas pitala da li je slučajno bilo. A što možemo možda da očekujemo na sledećem popisu? Koliki broj Srba? Što treba vlada da uradi prosto da taj demografski pad ne ide više tako, tom linijom?
Što se tiče narednog popisa, da pričamo o tome 10 godina i još pogotovo o krajevima u kojima pričamo, Srbi koji jesu ostali dobrim delom, je to u pitanju dosta staro stanovništvo i jesu oni ljudi koji prosto nisu hteli ili su se vratili... Živi u velikom siromaštvu. Tako je, vratili su na svoje ognjište. Ono što sada je primarni problem, makar koliko ja dolazim do informacije i nešto iz razgovora sa ljudima, jeste da su prvenstveno ekonomski problemi i da su prvenstveno to razlog. Republika Srbija pokušava da pomaže onoliko koliko nam se dozvoli da pomognemo, jer ipak pričamo o teritoriji druge suverene države, pa eto, nekad je problem čak i bukvari da se dostave deci, a kamoli da pričamo o nekim ozbiljnim projektima kakve imamo, recimo, u Republici Srpskoj, i evo sad je baš danas i predsednik pričao o tome kako se... Idealno bi bilo kad bi to moglo da se čini i sa srpskim stanovništvom u Hrvatskoj, ali to prosto nije izvodljivo zato što imamo opstrukcije sa te druge strane, a što se generalno same demografske slike u Hrvatskoj tiče, ona jeste izuzetno loša, kao što je loša na čitavom Balkanu, ali oni naročito imaju problema, pogotovo upravo u tim delovima gde je i sprovedena Oluja, jer tu u tom momentu jesu oterani Srbi, ali tamo više danas nema ni Hrvata, to je regija iz koje se najviše ubedljivo od čitave hrvatske sele. I sad mi kada pogledamo te rezultate popisa, recimo ovog sada i popisa iz 1991. godine, pored toga što praktično ima pola miliona Srba manje po samom popisu, ima i 600.000 Hrvata manje po tome, to je četvrtina stanovništva. Hrvatska u tom momentu imala 4, sada ima 3 miliona. Vrlo smišljeno urađeno. Ja moram da kažem, iz režije mi javljaju da imamo i jedno uključenje. Momčilo Diklić iz Instituta za evropske studije. Izvinite, Lea i Marko, da zajedno porazgovaramo i sa Momčilom. Režija? Momčilo, da li se čujemo? Da, čujemo se. Hvala. Hvala vam što ste me pozvali. Evo dok čekamo uključenje Momčila da nastavimo razgovor. A tu je. Da li možemo... A, fono. Da li možemo, gospodine Momčilo, da li se čujemo? Čujemo se odlično. Režija, je li imamo kontakt da postavim pitanje? Ok. Da vidimo. Koleginice, izvolite, postavite pitanje Momčilo. Ja se čujemo sa Momčilom. Čujemo se. Momčilo, jednom prilikom ste izjavili da je u Hrvatskoj birana poslušna manjina. Na što ste tačno mislili? Da u Hrvatskoj stvari uvek birana poslušna manjina. Na što ste tačno mislili? Znači, ne čujemo se u ovom trenutku sa Momčilom, pukla je veza, živ program, sve se dešava, da nastavimo dalje. Ja sam htela samo Leu da pitan, s obzirom da ti si se rodila 11. oktobra, jel tako beše, ili jel tako, koliko sam shvatila, dakle, to je bilo par meseci posle Oluje. Šta su ti pričali roditelji, šta se dešavalo od trenutka, znači, kad prognanih, znači, oni su bili tada u Zagrebu i sve su to videli, kako su oni to preživljavali? Znate kako, malo mi je govorilo o situaciji da, na primjer, mene izvede u park i da onda vidi gomilu mladića obučenih skroz u crna odela sa crnim kapama, kako nose određene predmete, kako pevaju ustaške pesme i kaže da je to na nju najviše delovalo deprimirajuće. Jer postaviš sebi u tom trenutku sigurno pitanje šta ja tražim ovde. Ako ja ovo mogu da doživim na ulicama grada u kome živim, da li ja više trebam ovde da ostanem? Tako da, bez obzira što Oluja vezana za neki drugi deo, ni u Zagrebu, ni u drugim delovima ništa bolja situacija nije bila. I verujem da svi Srbi koji bi mogli sada pored mene da svedoče da su živeli u drugim gradovima Hrvatske, ne bi rekli ništa lepo. Ja imam drugaricu, na primjer, koja je udata u Hrvatskoj. Devojka koja je imala neprijatnu situaciju zato što su njenim autom, koja je registrovan u Srbiji, prošli su kroz Hrvatsku, dvojica mladića, isto mladića, znači ja sam fascinirana činjenicom da to mladi ljudi, su vozili pored njih i pokazali su je ovako. Svima nam je jasno šta to znači. Tako da...
milioni situacija koje bi mogli da posvedoče koliko mi smo tamo nepoželjni i dan danas. A apropo priče koju je malo pre gospodin Marko započeo, ja bih se nadovezala na to kako žive Srbi tamo. Moj ujak je ostao tamo. Znate, on je Srbin, njegova žena je Hrvatica. Ona može da se zaposli, za njega nikad nema posla. To nam govori sve. Da, i moja sestra ima dva fakulteta, živi u Zagrebu. Već 15 godina ona je bez posla, njen suprug naravno ima posao. Ona čak je i ne priča više, priča na hrvatskom. Tako da je, prosto to izgleda tamo sasvim normalno. A nas i dalje negde emocije itekako na sva te dešavanja i dalje nas negde su nama i nikad neće, mislim, ni izaći iz nas. Naravno, mislim, kad doživiš tako nešto, da li doživeo lično ili si čuo od nekoga, ne zaboravljaš. Lea, rekla si još nešto da ćeš nam ispričati upravo o svom ujaku. Ali je upravo još to je izvinje, htela sam da te pitam, što ti misliš, odakle sva ta mržnja prema Srbima od strane Hrvata? Ja mogu da govorim o tome iz ugla mladih ljudi. Meni je uvek to bilo fascinantno. Kako ti, kao neko koji je imao u tom trenutku 4-5 godina ili manje, možeš da ne voliš srpski narod? Zašto? Ako znaš šta se desilo. Kako možeš da veličaš i slaviš Oluju? Bila sam u kontaktu sa jednim momkom iz Hrvatske nedavno. Njegovo opravdanje je bilo, pa kao to je okej, mi smo... To je naš praznik. Šta praznujete? Da, 4. i 5. avgust. Tako je, šta praznujete? Dan pobede i dan hrvatskih branitelja, je li tako? Da, od čega su se branili? Da. Od čega su se oni branili? Jer kad gledamo naslove, kad gledamo sve ove slike koje svedoče i idu u prilog celoj ovoj situaciji, ja ne vidim da se nešto dešava sa naše strane. Samo gomilo ljudi iz bezumljenih, koji samo gledaju da se dočepaju svoje zemlje, mislim svoje zemlje, se dočepaju Srbije, tamo gde su dobrodošli. Dobro, ali tebe roditelji su ipak drugačije vaspitali nego, na primjer, omladinu u Hrvatskoj. Jeste. I smatram da većina Srba nikad nijednog Hrvata ovde neće dočekati sa nekim pogrdnim rečima, poprekim pogledom, jer, Bože moj, živimo u Beogradu, Beograd je grad u kome leti, dođe hiljade stranaca, naravno tu su i Hrvati, i susrela sam se sa njima i u klubovima, diskotekama, u kafićima, najnormalnije funkcionišu, nemaju neprijatnih situacija, a ja, iskreno, ne želim da pređem hrvatsku granicu. Nemam potrebu za tim. To mi je sve nekako poznato s obzirom na to da sam ja godinama napolju živela i nikad se nisam iz te zemlje gde sam živela išla preko Hrvatske, već preko Mađarske. Ali da se nadovežem na tvoju priču, kad smo ja ti se pripremale za emisiju, kad smo razgovarale, ja sam tebi ispričala da sam imala isto sličnu situaciju sa mojom prijateljicom, mi smo isto godište negde bile i kad smo pričale na tu temu, ja sam rekla idem vozom putujem, ona nije znala šta je voz. I ja joj kažem onako usput, pa vlak! Ona je stala, isto nije znala, na primjer, za Kotor. Iako mi svi znamo i gde je Split i gde je Zadar, mislim da tu veliku ulogu igra vaspitanje, s obzirom da smo nazve bile isto godište, mi smo negde pripadale generaciji u staroj Jugoslaviji, tako da smo morale tad da učimo iz istih udžbenika. I neminovno je da je ona morala da zna i šta je voz i gde se nalazi Kotor, ali prosto to negde se nosi od kuće, taj odnos jeste. Sve se nosi od kuće, u zadnje vreme smo svedoci svakojakih tema i uvek se sve svede na to u kakvoj porodici odrastaš. Ko su ti roditelji, kakvim vrednostima te uče, šta je zapravo to što je dobro, a šta je loše. Mene, moji roditelji nisu učili da treba ja da imam neku nelagodnost kad pričamo o Hrvatskoj, bez obzira šta smo prošli. Ali da li ti sad imaš traumu od Hrvatske? Naravno da imam. Naravno da je imam i mogu vam reći da je mnogo jača onog trenutka kad sam doživala tu neprijatnost u Hrvatskoj 2015. godine, kao da je osvežila sve ono što se desilo 95. Da li misliš da je problem u hrvatskoj porodici u kojoj se uči mržnja? Apsolutno. Pa vraćamo se na to. Ako vi dete učite, ne kažem, sigurno ima i Hrvata koji decu uče pravim vrednostima i
da ne budu srbomrsci, ali koji je broj njih? Ja bih se nadovezala na to, dakle, porodice su porodice, ali ovde je mnogo, mnogo veći plan 100 godina unazad da se proteraju Srbi iz Hrvatske. Tačno. Upravo, i mislim da se i na samo to kućno vaspitanje nadovezuje, u stvari da ono i izlazi iz tog nekog društvenog narativa koji se postavlja. I mi ako pogledamo taj period, samo društvenog narativa i to kako je sazrevala ta priča u Hrvatskoj od 95. pa praktično do sada, tu je stvorena neka paralelna realnost gde je jednostavno kroz opet tu javnu priču napravljen narativ da je to bilo slobodilačka akcija što se njih tiče, da prosto ne smeni da se pomene da je bilo šta drugo. Svedoci su u 90% slučaja proterani i nisu se vratili, tako da ni nema tu ne iz nekog direktnog razgovora neko mlađi da sazna šta se zapravo dešavalo, i onda ima samo onaj narativ koji dobija od vladajuće garniture. Nebitno je da li je HDZ ili druga strana bila na vlasti, u tom momentu je to već postavljeno iznad bilo koje politike, da je to bilo slobodilačka akcija, da je to tobože samo bio odgovor na velikosrpsku agresiju. I kada se to postavi od samih udžbenika, od početka, od, kažem, 95. godine pa na gore, kada generacije stasavaju sa time, 1000 puta ponovljena laž postaje istine, i onda je prosto njima to dođe više i kao prirodno i kao pitanje nekog nacionalnog ponosa, kako su se to oni tobože odbranili od nekih ljudi koji su vekovima zapravo i živjeli na tim prostorima. Ja bih, Lena, na tebe da se vratim, s obzirom na to da kažu da pamćenje počinje negde od 5. i 6. godine. To tako barem naučnici kažu, naučne istraživanja. Ti si Oluju, stvari, ceo taj period prošla kad si imala svega 4 godine. Što znači da je to zaista velika trauma bila, kad se, eto, ti sećaš tog poziva i razgovora. Prosto, da li znaš, da li ćeš moći uopšte s tim da se izboriš nekad? Kako sutra? Imaš dete, jel tako? Da, imam dete, Bogu hvala. Mislim da ne. Imala sam još jednu traumu u životu koja sad nije tema, i smatram da su to neke rane, nisu ožiljci, rane. Znate, s ožiljkom živite. Rana koja nikad ne zaraste. Ali kako ćeš ti vaspitavati svoje dete? Ja svoje dete ću vaspitavati u potpuno nekom drugom duhu. Ima i dobrih Hrvata. Znate, ima i dobrih Albanaca. Ima, sigurno. Učit ću ga pravim vrednostima zato što ne želim da nikad postane i uđe u grupaciju ljudi koji su učinili nama ovo. I smatram da mi Srbi generalno smo ljudi velikog srca, da smo posebna nacija, i gde god u svetu da se nađemo, to se vidi. Znate kako kažu, gde god da živiš, prepoznaćeš Srbina, čak i ako u tom trenutku ne govorite istim jezikom. Tako da moje dete će sigurno biti vaspitano onako kako treba. Ali znaće istina kakva je bila, naravno. Apsolutno će znati istinu. S obzirom na to da se udžbenici menjaju iz godine u godinu i ne znaš ni ti gde ćeš u krajnjem slučaju živeti možda jednog dana, mislim da je na tebi i na tvom suprugu... Na svima nama. Apsolutno. Na svima nama je da svoju decu učimo i da ih podučavamo i da im kažemo da neke stvari ne treba da se zaborave. I volila bih da se o Oluji priča preko cele godine, ne samo 4. avgusta. Smatram da ujedno imam puno prijatelja koji prosto ili su trenutno zauzeti pa nisu mogli da se odazovu pozivu da budu sagovornici u emisijama televizije Informer, ali dosta mog društva iz Niša je upravo su bili ljudi koji su došli tokom Oluje u Srbiju. To su mlade lepe devojke koje sad imaju svoje porodice i koje tu svoju traumu nose sa sobom. I upravo kad sam ih kontaktirala, rekle su, ja se izvinjam, neki nisu mogle prosto da se uključe, neki su rekle: Lea, za nas je to prevelika trauma. Da ponovo pričamo o tom. Veliki broj naših gostiju danas koje smo zvali su rekli da za njih to je i dalje velika trauma o kojoj zaista im je veoma teško da govore, i kada nisu upaljene kamere, kad su i sami sa sobom, veoma teško se nose sa tim.
Tako da je to trauma negde koja ostaje za ceo život. Jeste, iskreno da vam kažem, kad gledam ove snimke, sa nekima sam bila upoznata, sa nekima nisam, koji su danas emitovani kod nas. Snimak dečaka koji je izgubio nogu tokom granatiranja, meni su navrle suze, ja imam dečaka i odmah se poistovetim. Šta mora da bude u tvojoj glavi i kakav ti moraš da budeš čovek da si sposoban da povrediš jedno dete? Znate, mi smo svi ljudi, mi svi grešimo i negde nas ne odredi samo ono što je u nama, nego i naša okolina. Ali zar deca nisu sveti? Naši gledalci možda ne vide, ali Lea sve vreme. Da, u oči suza. Jeste. Da, to su neke meni jako bolne teme i ja se izvinjam sada što sam ovako emotivna, ali decu treba sačuvati od ovakvih stvari. Da, ne samo decu, već i odrasle. Malo prije smo čuli da i još jedna koleginica, da je njen ujak. Tamara, jeste. Jeste, da je ubijen da je s njegovom glavom su igrali fudbal. To su stvarno scene koje, ne znam, da li postoje uopšte bilo kakva izraza za to. Znate, za te stvari ne znam da li uopšte imam komentar. Ne znam da li uopšte imam komentar. Takvo delo samo za sebe govori više nego i jedna reč sa moje strane. Mislim sam da, ako mogu da se nadovežem, upravo i zbog svega ovoga što je Lea rekla, jako je teško ljudima uopšte i da percipiraju kroz šta se sve dešavalo i kroz šta su sve ljudi prolazili. I upravo zbog toga je bitno sećati se toga i upravo zbog toga je bitno obeležavati. Mi smo evo sada 10 godina kako se aktivno obeležava godišnjica tog zločina i to je veoma bitno za prvenstveno našu kulturu sećanja. Ako se setimo još Njegoša, je rekao da srpske suze nema roditelje i upravo zbog toga mislim da je najbitnije da mi međusobno, koliko i god naravno i bilo teško ono koje je u stanju naravno da razgovara, ali da se moramo sećati i da moramo voditi računa o žrtvama i da treba podsjećati konstantno na to. Mi smo imali zaista neki period gde smo praktično zavet ćutanja je postojao, tek po neka sveća da se upali i tek da se eto neko u javnom mnjenju seti tada da pomene, mada i tada to sve rađeno sa nekim gardom upravo iz straha da se ne bi možda uvredila druga strana, što je zaista ne samo pogrešno, nego prvenstveno sramotno prema sobstvenim žrtvama. Tako da je veoma bitno da gajimo tu kulturu sećanja, ne radi toga da bi pričali o nekoj osveti, ne daj Bože, ili nekim sličnim stvarima, nego upravo zbog toga da ne bi došlo do zaborava, jer narod koji zaboravi svoju prošlost rizikuje da je ponovi, a to mi nikako ne smemo sebi dozvoliti. Tako je. Ako mogu da se nadovežemo, ono što je meni bode oči, proslava Oluje sa njihove strane. Mislim, ja bih voljela iz vašeg ugla to da čujem. Zašto je to potrebno? Šta jedan narod podstakne da slavi jedan genocid? Bez obzira iz kog ugla oni gledali na tu situaciju. Prvo, ono što sam rekao ranije, dakle, pričamo o tome kako je percepcija i narativ napravljen oko toga. Što se tiče same proslave Oluje, oni su napravili centralni, praktično najbitniji događaj u godini, što se tiče kompletnog hrvatskog društva samim tim. Samom tom proslavom i to je nešto što je sada, praktično je to ima i tradiciju da se održava jako dugo i to je kod njih nešto što je postalo deo normalnog života i samim time uopšte se ne razmišlja o tome šta su posledice te Oluje, nego se samo gleda taj narativ. Dakle, to je bila neka tobože vojna akcija koja je oslobodila Hrvatsku, u kojem je završen rat i kojem su oni to trijumfalno po njihovom završili i upravo zbog toga se to slavi na taj način. Dakle, ne priča se, ne slave oni genocid. Oni negiraju, ne slično čišćenje. Oni negiraju da se to uopšte ikada i desilo. Ima je nekako 4. i 5. avgust mnogo veća proslava i slavlja nego neki njihovi verski praznici. Da, zašto oni to smatraju svojim oslobođenjem. Tako je, oni to slavili tako jer su oni napravili takav narativ. Opet vraćamo se na to, svedoka nije bilo, nije bilo ljudi koji su prošli kroz to da kažu svoju drugu stranu priče, to je prošlo unutar i samog naroda, zato što je to nešto, prosto obično građanstvo je tako, čak i da nema neke loše namere, vremenom se taj narativ nametne, pa mislim, ajde da napravimo paralelu, pa nisu ni svi bili nacisti u Nemačkoj, obični građani od 33. do 45. dok je vladao Hitler, ali su prosto legli na taj narativ. Isto tako imamo ovde taj narativ da je to bila oslobodilačka
akcije. Čak oni ljudi koji znaju i koji su i svojim očima vidjeli to, vremenom shvate da možda nije najbolje da pričaju o tome i da se, eto, priklone više tom narativu da je to tako rađeno. I da većini, da se priklone većini, tako, da sutra ne bi imali problema. I tom negiranju da su uopšte to etničko čišćenje desilo koliko god same brojke. Ali hoću da napravim jedno poređenje sad. Malo pre ste spomenuli Nemce. Veliki broj Nemaca, to jest većina, spušta glavu na pomen Hitlera posle toliko godina i sve. A u Hrvatskoj ne, oni se i tekako ponose svim tim što su radili zločinima. Mali broj ljudi u Hrvatskoj zaista ovo gleda koja mi ovdje u studiju. Da, pa ako pričamo sad o ovom što se dešavalo... Ne znam da li postoje zaista, oni to slave i oni to gledaju kao njihov najveći uspeh. Pa to je upravo to zato što im je tako predstavljeno. To je način na koji je jednostavno čitavo društvo izgrađeno. I to ovo sada, da kažemo, postjugoslovensko društvo u Hrvatskoj je u najvećoj meri izgrađeno upravo na tome što se desilo u Luji kao velikim hrvatskim trijumfom nad tobože nekom srpskom hegemonijom i hegemonijom tog naroda koji tu vekovima živeo i samo je protrebno sa sobstvenog ognjišta. Dakle, sa te strane oni nemaju čega da se stide jer oni ne znaju ni za šta drugo. Oni bi na bilo kakve podatke, čak i podatke koji dolaze sa strane, koji dolaze i od nekih, da kažemo, neutralnih država, oni na to gledaju kao na veliku srpsku propagandu. Ako se vratimo još nazad u istoriju, pričamo o samom Jasenovcu i svema ostalom što je činjeno u NDH, pa trenutno je na delu, upravo zahvaljujući tome što je takav narod uspostavljen, trenutno je na delu ozbiljna revizija istorije sa hrvatske strane, gde se zaista predstavlja Jasenovac kao neki tobože, eto sad je izašla skoro knjiga gde je Jasenovac predstavljen kao zatvor za političke neistomišljenike koji su mogli, pazite, da izađu iz njega kada odsluže kaznu, izuzev ako su Jevreji, onda nisu mogli baš napolje, ali ovako vjerojatno su i vikend dobijali. To moram da se ubašam. Čekajte, koja normalna osoba može da misli da je to lepa oslobodilačka akcija? Znači, kad se vidi gomila nekih nejakih ljudi, kad se vidi gomila proteranih ljudi sa svog ognjišta, ko je taj mozak koji može da misli da je to neka lepa vojna akcija? Upravo ste ključnu stvar rekli. Kada se vidi? A gde se to u Hrvatskoj vidi? Da vi u Hrvatskoj imate priliku da vidite te snimke kolona, da vi imate priliku uopšte da razgovarate o tome gde je komšija nestao preko noći. Da li se priča? To je indoktrinacija. Ne priča se, čim nema toga, mnogo je lakše to sve sprovesti. Ja ću vas zamoliti, dobila sam iz režije da će nam se uključiti Ratko Radić. On je inače rođen u Kninu i imao je svega 4 meseca na današnji dan. Imao 4 meseca upravo kada su njegovi roditelji, koji su inače rodom iz Drvara, zajedno sa njim, sa malom bebom, pobegli iz Hrvatske. On sad živi u Nemačkoj, međutim, i tekako čuva sećanje na Krajinu, izuzetno je ponosan. On se bavi muzikom i na taj način negde oživljava svoje sećanje na svoje mesto, odakle potiče. Hoćemo da se čujemo s njim. Ratko, dobar dan. Dobar dan i vama i svim vašim gledalcima. Hajde da čujemo malo, evo, ovde je i Lea s nama. Hajde da čujemo malo i vašu priču. Pa evo, moja priča životna kreće 95. tačno na dan, na današnji dan, na dan jubileja, stradanja. Imao sam 4 mjeseca. S obzirom da smo majka i ja hitnim postupkom prebačeni za Knin zbog nekih komplikacija prilikom porođaja, bili smo dolje u to nesretno vreme, a plan ili nužda je bila da ja provedem u inkubatoru nekih otprilike mjesec dana. Nažalost, sve se to prekida zbog najave već maja mjeseca da bi nešto moglo se dešava što će se desiti kasnije, pa smo mi bez svjetala u jednom golf vojne policije izašli na bosansku stranu. Nekad mislim da je bio maj mjesec. Sad parafraziram u nekom momentu iz razloga što su to sve priče koje je meni majka pričala od postanka moga do dana današnjeg, s obzirom da se jeli bavim tom temom, živim je na neki svoj način. Pa eto, i danas tu s vama imam priliku da podijelim. U to ime se zahvaljujem vama na prilici da ljudi čuju dio priče, iako se kroz muziku kojom se bavim kao član i, da kažemo, prva glava grupe Krajiški Sokolovi, sam napravio, Krajiške grupe, sam napravio pjesmu na temu
pjesma se zove baš onako tipično Beba izbjeglica, s obzirom da sam to i bio, pa smo iz tog razloga obradili cijelu priču kroz stihove. Moja namjera i time i ovim javljanjem danas je da se istina čuje i da se ne zaboravi stradanje, jer smatram da ničija djeca ne zaslužuju rat, bez obzira na kojoj strani bila. Pa evo i danas malo da diskutujemo na tu temu. Ratko, da vas pitamo, s obzirom da je Lea ovdje kod nas koja ima slična iskustva kao vi, da li vi imate, znam da nemate sećanja, bili ste baš beba, ali prosto sve to što se dogodilo, da li je ostavilo negde neki pečat na vas i na vaš život? Svakako da je ostavila. Ja sam, tako ja to uvijek kažem, osuđen da volim Krajinu cijeli svoj život, bilo da ona teritorijalno postoji ili ne. I taj mi usud dok stoji, ja se s tim nosim i to mi je drago, da sam prvo nastao na tom prostoru, da pripadam tom dijelu ljudi Gorštaka koji se bez obzira na nedaće uvijek kao Feniks nekako dižemo se iz pepela, ne damo se. Što nas više tuku, mi se manje damo. Još da smo malo složniji, ne bi nam bilo kraja. Ali da se vratim na pitanje, svakako da je ostavilo traga, mene je ratno dešavanje na tom prostoru koštalo na razne načine. Čak i dan danas, s obzirom da ja na lijevoj ruci i dan danas nosim natpis "Oj Krajino, pjesmo moja istetoviran trajno", dešava se da nekad naletimo na neke negativnije komentare, pogotovo kad smo na prostoru današnje Hrvatske, bilo da sam na moru ili ovako privatno ili po nastupima čak. Ne mogu da kažem, nisam imao mnogo problema, imam mnogo prijatelja dolje, ali se naravno desi nekad da čovjek naleti na komentare, na neke namjere druge, što ja naravno ne pravdam, jer bez obzira koliko vremena prošlo, mi svoje nismo zaboravili, izgleda da nisu ni oni, ali nije u redu da se na takav način napadaju djeca koja su u neko doba svakako doživjela svoju tragediju. Evo da pitamo Leo, da li bi imala možda neko pitanje za Ratka? Ratko, kakva neprijatna iskustva si imao tamo kada, mislim, ja sam s tobom na ti, tu ste generacijski. Nećeš mi zameriti, tako je, baš me zanima sa čim si se susretao. Pa evo kažem, bilo ih je malo brojno, još uvijek mogu reći da nije bilo nekih puno iskustava negativnih, možda ih poslije današnjeg pojavljivanja bude više ili manje, ali mene to ne smeta, jer ono što kažu, ono ko gubi ima pravo da se ljuti, ko je kriv ima pravo da se osjeti krivim. Bože moj, upravo. Ima koja to strana bila, ja ne prozivam nikoga, ali bilo je iskustvo prilikom povratka s mora, neko prozivanje od strane starijeg gospodina 50+, na temu ne valja ti tetovaža, šta će ti to, izađi, pokri se, nemoj takav ovuda, šta si tu došao provocirati, tako te neke stvari. Sada ne ulazim u dubiozu, bila je to priča prilično komplikovana, na što sam ja odreagovao realno, čisto ono, pozivom patrole, riješili smo mi to, ušlo je to u registar, da li je nešto urađeno po tom pitanju, ja ne znam, nikad nisam dobio informaciju, od toga je prošlo dobre 2 godine, nisam htio prosto da rizikujem svoju sigurnost, ne znam kakva je kome namjera, ali rekoh, bilo je momenata. Na drugu stranu, postoje ljudi i sa ove i sa one strane, i sa naše, i sa njihove još uvijek, koji meni i dan danas čestitaju na stihovima koje ja napravim na ovu temu, jer smatraju i oni da nije u redu. E, to sam da ne baš bi bilo da je kompletan. To sam baš htjela da te pitam. Da li imaš prijatelje iz Hrvatske koji slušaju tvoju muziku i kako oni reaguju? Prijatelja, mogu reći skromno, za svojih skromnih godina imam prijatelja na svim stranama svijeta i to mi je najveći kapital u životu. A imam prijatelja, što se kaže, koji su prošli to dolje sve na drugoj strani, povlačili se iz svojih kuća, mada su druge nacionalnosti, i opet me razumiju jer su ili njihova djeca ili njihovi rođaci, pa i oni sami prošli isto. Ja opet ponavljam, pjesma se zove kako se zove, baš tako tipično Beba izbjeglica, i tih beba je bilo mnogo na svim stranama. Moja poruka, to jest moja namjera je bila poslati poruku svijetu, jer mi nismo imali čast i privilegiju da nas u tako crnoj situaciji neko reklamira kao što se danas
drži budno oko medija na ratu u regionu, u Ukrajini i slično. Nismo imali tu sreću da nas neko na taj način podrži u smislu da svijet otvori oči šta se to dešava. Ja sam danas i dan danas, što se kaže, živjeći u Njemačkoj, često vidim koliko ljudi u stvari nemaju pojma šta se dešavalo. Slušao sam malo dok me režija bila uključila u program izlaganje gospodina, ime nisam ispratio, ali ga pozdravljam. To je, ja bih samo napravio malo poređenje. Čovjek dok ne vidi šta je ispod limarije ako kupuje auto, nikad neće znati da li je kupio dobro ili manje dobro auto. Tako je i sa ovim. Dok ne otvorite oči svijetu ili bilo kome za koga bi željeli da vidi situaciju, nikad neće znati šta je zapravo. Činjenicama i argumentima treba ići, ali bez da se pokaže neka stvar i što je bolje pokažemo, bolje će nam, da kažemo, neko moći pomoći. Koliko se nama u to vrijeme pomoglo, to je sad diskutabilno. Ja bih se samo nadovezala na Ratka, zamolila sve medije da se potrude da što više govore o ovoj temi. Jer mediji su stub jednog društva. Kroz medije su u 21. veku čuje o svemu. Da bismo stvorili svest ljudima o tome šta se dešavalo, kako treba da se ponašamo, kako trebamo da živimo dalje, ne samo televizija Informer koja i danas i sutra emituje program vezan za stradale Srbe i prognane u Oluji, već svi ostali mediji treba što više da se potrude da neke druge teme stave sa strane, a da u fokus stave Oluju. Jer je 280.000 prognanih Srba jako velika brojka. Da ne pričamo o stradalima. Inače, Ratko, ovo je naša koleginica Lea koja ovdje radi zajedno sa nama. Mi ćemo imati priliku da se čujem samo sa režijom i da čujemo ovu predivnu pesmu, ali dok je ovakvih ljudi kao što je Ratko, ovakvih mladih ljudi, mi ne treba ničega da se plašimo. Jer to je upravo to sećanje da se nikada ne zaboravi. Baš tako. I svako na svoj način, on kroz pesmu. Kroz pesmu, priču ili već kako ko ume i može. Jeste, ima veliki broj sportista. Čak evo ima i fudbalski tim u Busijama koji dolaze, većinom svi ti mladi dolaze iz Krajine. Tako da svako u nekom svom domenu ili muzike ili sportu treba da negde apeluje da se ovaj dan nikad ne zaboravi. Apsolutno. Imamo li pesmu, režija? Imamo pesmu. Hajde, čujemo. Fantastičan kadar, Lea na jednoj strani, Ratko naš na drugoj strani i pesma između. Jeste, sve pohvale za ovaj tekst. Eto, kroz jednu pesmu rečeno je sve. Jeste. Gospodine Miškeljin, moramo da vam damo reč. Pa, šta kažete na komentar Ratka, to što vam je rekao? Da ljudi ipak treba da otvore oči. Može neko da vam zatvara oči, ali da se vi osvestite o čemu se radi. Znate, postoji Google, postoji internet, svako može da vidi te neke vesti. Postoje, ali opet se postavlja pitanje da li postoji volje, da li postoji svest o tome da je onaj narativ koji je nametnut zapravo nije stvaran. Znate, jer vi ako odrastete uz nešto i uzete nešto za aksiom, da se prosto nešto desi, zašto biste dovodili to u pitanje kada je to nešto sa čime ste rasti i sa čime ste srasli. Svakako da upravo i ovakve stvari i muzika i umjetnost na bilo koji način jeste dobar način da se održi sećanje i opet se vraćamo na to što smo razgovarali, veoma je bitno da konstantno razgovaramo o tome, pa na kraju krajeva da eto možda i tim putem dođemo do toga da nekom sa druge strane zagolicamo maštu, makar ako ništa drugo iz nikakvih drugih razloga da ih možda zainteresuje zašto u danu kada oni toliko slave, njihove komšije toliko tuguju. Evo, Ratko nam je još uvek u kadru. Ratko, hvala vam mnogo. Bilo je zaista lepo čuti se sa vama i lepo što imamo ovakve mlade ljude. Ja sam htela samo da iskoristim još priliku gospodina Miškeljina da pitam kao poznavaoca, koliko je sve to, odnosno Oluja, Bljesak i sve ostalo, koliko je to uticalo na dalji razvoj događaja u Jugoslaviji? Na raspad, naravno. Pa pričamo o momentu kada je praktično završen rat, s jedne strane završen rat u Hrvatskoj i svakako je uticao na to, jer opet ako se setimo i deo tih izbjegličkih kolona je upravo usmeren bio ka Kosovu i Metohiji
i svakako da naročito je to taj deo ljudi koji je posle Oluje završio na Kosovo i Metohiji i još jednu dodatnu traumu imao i proživao i znamo da je generalno težište i kasnije i svetskog narativna prebačeno više u Srbiju, odnosno na Kosovo i Metohiju i da nakon toga praktično i počinju i te oružene pobune od strane terorističke organizacije albanskih i sve ono što je kasnije kulminiralo sa onim namještenim slučajem u Račku i onim takozvanim masakrom. Ne samo dokazano da se nije desio masakar, nego da je bilo u pitanju obračun sa terorističkom grupom, nego jedan flagrantan primjer toga je prvenstveno činjenica da se sam događaj u Račku, pošto je povučen iz optužnice protiv Slobodana Miloševića, više ni u jednoj optužnici se nije pominjao. Iako je on i dan danas se navodi kao primer i osnovni razlog zašto je došlo do te vojne intervencije, kako oni kažu, i bombardovanja koje smo svi preživjeli, sam taj okidač je sada dokazano, ako ništa drugo dokaz da ni jednom Srbinu kasnije nije stavljeno na teret, a svašta su pokušavali da nam stave na teret. I tu zaista imate i sam moment tu dolaska međunarodnih tih posmatrača i onog momenta kada srpska strana pred Vokerom govori broj žrtava, gde imate moment da se na engleski prevodi 46 u 47. Gde to zaista od samog momenta se vidi šta je zapravo bio plan. I eto, tu je negde mnogo lakše predstavljeno to kao narativ i kasnije i to neko tobože sprečavanje genocida, što je zaista ne postoji primer u svetu da je nešto definisano kao sprečavanje genocida, jer opet prosto ne možemo pričati o tome da nešto daje pravo zato što vi imate neke podatke ili mislite da imate ili nešto predstavite kao što je predstavljen Račak, da vam to daje povod za onakvu vojnu intervenciju. Kažem, a to je nešto što se nadovezalo i što je praktično bilo nastavak svega ovog o čemu smo ovog sat vremena i pričali. Hoće li ikad doći kraj tim dvostrukim aršinima? Pa, znate kako, međunarodno pravo se pokazalo kao nešto što postoji za male države, nešto na šta se ne obaziru velike sile i to imamo, eto i sada primjer, sa ovim svim što se dešava i u Ukrajini, kao kulminaciju nečega što se dešavalo preko 20 godina, da su tu potpisali oni sporazumi koji nisu imali namjeru da se sprovode. Mi ono što možemo da radimo jeste da prvenstveno vodimo mudru spoljnu politiku kakvu i imamo i da malo tu tražimo neke pukotine, da tražimo neko preusmeravanje kao što i sada imamo, možemo primetiti, a verovatno ćemo se svi složiti, naš odnos sa Sjedinjenim Američkim Državama sada i pre koliko 10 godina nisu ni blizu isti. I sam pogled Amerikanaca ka pitanju, našem pitanju i ka pitanju što se tiče naše južne pokrajine je dosta drugačiji i ipak, iako naravno oni su ti koji su stvorili taj projekat, oni su ti koji jako teško priznaju svoje greške, jako teško menjaju kurs svoje međunarodne politike, ipak imamo situaciju da, eto, Srpska lista je bila u Vašingtonu, razgovarala sa njihovim zvaničnicima, a albanska strana sada ne može da dobije vizu. Oni ne mogu vize da dobiju uopšte, a kamoli da pričaju o nekim posetama ili nečemu. I to su neke male stvari koje, naravno, potreban je duži vremenski period, ali to je ono na čemu možemo da radimo, da ukazujemo na našu stranu priče, da budemo svesni da nismo u istim položajima, da, jeli, opet, iako pričamo o tom briselskom dijalogu i svemu, samo 5 država nije priznalo od svih članica Europske unije, nije priznalo Kosovo, to je takozvano nezavisnost Kosova i Metohije, i sa te strane nije nam isti položaj, moramo biti obazrivi, ali moramo razgovarati jer u suprotnom opet ćemo doći u situaciju da su nama pravi narativ kakav je pravljen 90. godina, što nikako sebi ne možemo da priuštimo. Važno je kakva se politika naravno vodi, da poštujemo tuđe, ali naravno da ne damo svoje nikako i da se ne stidimo i da se sećamo što ste rekli pre 10 godina, ne znam, imamo više. I da stoji u udžbenicima istorije. Naravno. Da, mi smo generacija koja je to proživela, naši roditelji takođe, šta je sa generacijom koja dolazi? Znači, mi moramo prosto da negde debelo govorimo o tome da je toga bilo, a ne da zaboravljamo na to. Tako je. Kao i Jasenovac, što je zaboravljen. Mislim, ulica je nedavno, znači, dobili smo ulicu
okej, Jasenovac, tako da ovaj, sad nedavno. Znači, niko ranije nije razmišljao o toga. Mi kao da smo se stideli jedno vreme. Prosto pa kao da, postojano. Mislim da je tu prvenstveno bio taj narativ, pogotovo pod komunizmom je bio taj narativ sa srpske strane da, eto, se ne uznemirava ta druga strana, jer tobože mi našim žrtvama uznemirujemo zločince, ali je to neki narativ koji se, nažalost, i postoji jedan veoma mali deo, čini mi se, intelektualne elite koja je i danas naročito u Beogradu, koja pokušava to da predstavi na taj način i da predstavi to naše obeležavanje kao nekakvu tobože provokaciju, ali verujem da prosto srpski narod jeste svestan toga da... E, baš me to zanima, upravo kažete intelektualci. Kako jedan intelektualac može na taj način da razmišlja? Meni to nije jasno. Pa ne znam, sam taj fenomen, kako se kolokvijalno kaže, druge Srbije ili tog autošovinizma je nešto što nije... nešto novo u Srbiji. Ja smo imali i kroz istoriju, da kažemo, samih pojava tih nekih komunističkih i socijalističkih ideja, ja smo imali deo ljudi koji se odmah priklonio tome, ali prosto i meni je nekako nedokučiv fenomen toga da ljudi koji poseduju određene intelektualne sposobnosti prosto imaju takav stav prema sopstvenom narodu upravo iz toga što misle da će im to, tobože, uspostaviti bolju poziciju. Sad vas moram prekinuti. Idemo na brze vesti.